Zdravo moji kuvari! Danas ću napraviti ražnjiće sa belim mesom i sa slaninom. Za koji sam siguran da svi vole. Pa da vidimo kako ću ga napraviti. Najpre ću iseći belo meso na kockice. Gledat ću da budu manje više istih dimenzija. Da bi moglo da se ravnomerno ispeku svaki. Otprilike ovako. To bi bilo. Ok. U belo meso ću dodati soli, bibera i dodat ću senfa, jednu kašikicu i dodat ću za završetak malo ulja maslinovog. Ćemo sve to izmešati i ostaviti da odstoji nekih sat vremena najmanje. A za to vreme, dok meso stoji, iseći ću slaninu. Gledat ću da i slaninu isečem po mogućnosti na slične dimenzije kao i belo meso. Baš zbog toga da bi se ravnomerno ispeklo. Odstranit ću kožicu koja mi ne treba. A slanina će dati belo meso kaže šmek. Savršen spoj ukusa. Belo meso je malo odstojalo u ovoj marinadi i sad ćemo da ga stavljamo na štapiće. Ove štapiće možete u svakoj radnji da kupite. Malo belog mesa, pa onda jednu slaninu, opet belo meso i tako nešto, dok se ne potroši. Ljudi, rešio sam na terasi da ispečem ražnjiće. I to ćemo sad uraditi na sledeći način. Imam električni roštilj. Nije baš kod na čumuru, ali snaći ćemo se. Najprije ću namazati roštilj sa kožurom.
kožurom od slanine što mi je ostala, to je najlepše tako. Jer to je mast puna ukusa, što se kaže. Dodat ću uz ražnjeće i malo šampinjona i malo kobasica. Što se kaže, da pojačamo. Lepše je to napolju da se radi, morate priznati. Malo vetar duva, malo ekstremno, ali izgurat će. Ovo je električni rostić, sam uzeo sigurno ima jedno 4-5 godina. Mogu vam reći da sam jako zadovoljan sa njim, ispeko je tonu roštilja i svačega nečega. Preporučio bih svakom to. Znači, ovaj roštilj ima dve kombinacije, može da se peče ovako otvoren kao knjiga, a može i da se zatvori da odmah peče i od gori od ovog. Sad razmišljam da stavimo sve to na jednu stranu pa da ga zatvorimo, da ubrzamo proces. Da li će stati? Ja mislim da hoće. Šta vi mislite? Evo vidite kako već dobija boju. Ti
šampinjoni su se ispekli, vadimo napolje. Zrnjinčit ćemo još malo i onda ćemo ostaviti još malo kobasice, tek tek. I kobasice još malo. Vadimo i kobasicu. I roštelj je gotov. Ako vam se svidio video, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar. Pozdrav!